Kao što znate, ja se generalno ne bavim reakcionim klipovima, razlog iza toga je jednostavan, to je uglavnom đubre od sadržaja. Ipak, ja želim napravim jedan, follow reakcionim klip danas, a to je da čitam CSGO recenzije na Steamu, kako su ljudi ocenili CSGO, šta imaju da kažu o našoj omiljenoj igri, da li je to dobro ili je loše, to ćemo saznati u nastavku. Blast je za jedan od svojih content pisova zapravo sa profesionalnim igračima napravio sličan video da su profesionalni igrači prošli neke interesantne, smešne CSGO recenzije na Steamu. I pored toga što je taj video bio interesantan, ono što moram da im zamerim jeste činjenica da uglavnom ti igrači su pročitali recimo 2, 3, 4 recenzije plafon tokom tog klipa. Ja želim da pročitam ovde dosta od njih, tako da možemo da započnemo, a vi zapravo u komentarima napišite vašu recenziju za Counter, kako vi ocenjujete ovu igru, zašto je volite ili ne volite. Pa onda možemo napravimo neki propratni video taman kad je serijal uvrede u CSGO malo po malo umro, zašto ne bismo započeli nešto slično te vrste. Da imam dolar za svaki put kad me neko opsovao na drugom jeziku i dalje bi bio Schwartz, ja sam utrošio sve pare na skinove. Nož besplatan. Ofarban nož 200 evra. CSGO je kao rulet, zabavan je. Dok ne postane ruski. Nakon 20 godina, Counter teroristima je potreban defuse kit da bi deaktivirali bombu koristići isti broj kao za sve prethodne bombe ikada. Pritisneš E i kokoška te prati, puna preporuka. Tvoj ego ili umre nakon jedne partije ili poraste do neverovatnih mera. Da, mislim da je to zapravo jako dobar opis. Opis Countera, mislim da to i opisuje osjećaj igranje Countera kao ništa drugo. Čovek od 4500 sati u Counteru kaže, devojka me je pitala da biram između nje i CSGO, a ja sam joj rekao, suka vljat, idi na huj. 9 od 10 ljudi će reći da je ova igra fantastična, 10 se i dalje nije konektovao na server. Ok, generalno kako funkcioniš to da budeš zapravo kanteraš jeste proveriš svaki profil, reportuješ svaki profil, mrziš svaku zemlju, napišeš easy peasy kada pobediš 16-14, voice enable 0 u konzolu, pitaš da te saigrači kikuju iz gejma zato što ste izgubili pištolj rundu, psuješ na svakoga, igraš Dust 2 zauvek, jedan lik ti se nikad ne konektuje na sam server i rašuješ B. Bez ikakve sumnje, najbolje igra ikada napravljena. Ikada. Puna preporuka, nemojte ovu igricu da igrate. Čovjek od 15.000 sati kaže, a malo sam samo igrao, bilo je relativno zabavno, šta znam. E, može bude bilo šta, ali makar nije Fortnite. Ti vidiš protivnika, okrenut je leđima na tebi, pucaš u njega, promašiš skoro svaki metak, on se okrene, nabode te u glavu, damage 99 u 4 hitsa. Da. To je generalno kako funkcioniše pucanje u Counteru. Ne možeš ništa da uradiš povodom toga. 10 od 10, obrisao bih je ponovo. Ova igrica je skoro savršena, samo treba poprave hitboxove, registraciju metaka, anti-cheat, prime matchmaking, sve bugove koji se događaju, da ubace zapravo dobre mape koje jesu interesantne. 128 tikne servere, dobar ranking sistem, modove koje ljudi žele da igraju i način da dobijete skinove, a da ne morate potrošiti 5000 evra na njih. Generalno svaka partija matchmakinga se sastoji od 5 ljudi. Ti, neki bata iz Rusije, neki bata iz zemlje koja je blizu Rusije, tako da njih dvojca na istom jeziku mogu da se svađaju tokom cele partije, ruskoj priča engleski i bata od 9 godina koji je spavao sa tvojom majkom. Apsolutno najbrži način da naučite ruski, bez ikakve sumnje. Ja mogu potvrditi, ja sam 8 godina učio ruski, moj ruski se zvanično popravio od kako sam krenuo da igram Counter. Counter bi mi jako pomogao da zapravo zarađujem zato što gubim u stvarnom životu. Počnem da igram u 6, igram 5 minuta, 8 sati je. Budem jako zbunjen, ali rešim da odigram još jednu partiju. Izađem napolje, ljudska rasa više ne postoji, ja sam igrao 25 godina. Ova igra je fantastičan simulator za to šta se dogodi ako dobiješ rak mozga. Ko šiša Duolingo, ovo je najjača aplikacija za učenje ruskog. IQ testovi, testovi ličnosti i psihotestovi bi trebali da se daju bilo kome ko želi da igra ovu igru pre nego što je prvi put upali. Rekli su mi da čitujem. To je bio najbolji moment u mom životu. Puna preporuka, nemojte da je kupujete, uništit će vam život. Counter-Strike zajednica toliko fina, nakon 15 minuta igranja objasnili su mi kako da reportujem protivnika, obrišem igricu i ubijem se. Stvari koje sam ja dao Counter-Strike-u, pare, vreme i ljubav. Stvari koje mi je Counter-Strike dao, artritis, povišen krvni pritisak, mržnju prema Rusima, Špancima, Englezima, Šveđanima, Francuzima, Nemcima i verovatno svake druge nacionalnosti koju sam ikada upoznao u igri Countera. Slomljenu tastaturu, slomljen miš, uvek jedan čovjek fali na serveru, server koji krešuje, saigrači sa negativnim koeficijentom inteligencije,
Ranking sistem. Easy peasy spam nakon pobede 16-14. Poliglotsko vređanje, što kontam da je dobra stvar jer naučiš nešto od toga. Lag, čitere, ruse, ruske čitere, 64 tikne servere i anksioznost. To je bilo to za ovaj video, recite mi šta mislite o ovome, kao što sam rekao na početku klipa, u komentarima mi napišite vašu recenziju o Counter-Strike-u, kako vi ocenjujete ovu igru, može da bude smešno, može da bude pravično, može da bude vaše iskreno mišljenje, što na kraju kraja verovatno neće ni ući u sam video. Ja sam Ljuba, mi se vidimo sljedeći put.